Dobar dan i dobrodošli na današnju konferenciju Demokratske stranke. Kao što znate, pre dva meseca Gradski odbor u Leskovcu je dobio svoje novo rukovodstvo nakon perioda povereništva. Za predsednika Gradskog odbora izabran je Ivan Stojanović. Danas je u toku formiranje ostalih organa stranke, resora, mesnih odbora kako bismo pred predstojeće izbore za mesne zajednice oformili našu stranačku strukturu. Danas će vam se najpre obratiti predsednik Gradskog odbora Demokratske stranke u Leskovcu, gospodin Ivan Stojanović, a zatim i predsednik Demokratske stranke, gospodin Dragan Šutanovac. Gospodine Stojanoviću, izvolite. Hvala. Dobar dan i dobrodošli u prostorije Gradskog odbora Demokratske stranke. Izuzetna mi je čast i privilegija i samog odbora i mene kao predsednika da danas imam visoke funkcionere stranke u našim gostima. Tu je pre svega predsednik stranke gospodin Dragan Šutanovac, zatim naša narodna poslanica gospođica Aleksandra Jerkov, sekretar Demokratske stranke gospodin Goran Jajić, zatim šef naše poslaničke grupe u parlamentu Republike Srbije gospodin Goran Ćirić, gospodin Milojičić, šef našeg izvršnog odbora i narodni poslanik. Zahvaljujem se i kolegi Bobanu iz Prokuplja koji je večeras sa nama i svim ostalim demokratama koji su večeras ovde prisutni. Mi smo juče u goste na otvaranju Rušljade imali predsednika Republike koji je još jednom ponovio da će otvoriti fabriku i sad mi treba da mu verujemo da će za 4 meseci uraditi ono što za prethodne 4 godine nisu kad su samo fabrike u pitanju. Na mnoge odgovore koje mi stalno kao Gradski odbor postavljamo ovde vama, novinarima, da prenesete gradonačelniku i lokalnoj samoupravi i za izveštaje vezane za državnu revizijsku instituciju i za sve ostale sumnjive i sporne poslove koje ova lokalna samouprava radi prethodnih već skoro 5 godina, ne dobijamo, nažalost, odgovore. Demokratska stranka ima jedan sasvim drugačiji koncept koji će pre svega predsednik predstaviti, a to ćemo mi u narednom periodu razgovarati direktno sa građanima da vidimo koji su ti stvarni problemi sa kojima se oni danas sučeljavaju, a velikih je broj, nažalost, i da probamo da na njih na najbolji mogući način odgovorimo i da ih rešavamo. Ja bih zamolio predsednika stranke da se obrati. Hvala. Dobar dan svima. Svedoci smo da je Srbija u proteklih 5 godina postala zemlja velikih obećanja, od kojih se mali broj obećanja ispunjava. Ova godina je jedna od najlošijih godina, ukoliko gledamo ekonomski rast, odnosno rast brutodomaćeg proizvoda. Podsetiću vas da je Srbija danas na začelju ne samo regiona, već na začelju Evrope, da od projektovanih 2,7% povećanja brutodomaćeg proizvoda u ovoj godini, nažalost, Srbija ima samo 1,3% i dakle Srbija ne samo da ne uspeva da bude zemlja koja je razvijena, već mi sada već uveliko kaskamo za našim regionom. Ono što je za Leskovčane još gore, to je da je Leskovac od grada koji je imao perspektivu, od grada koji je otvarao nova radna mesta, postao grad obećanja u kojima vaš počasni građanin Vučić svako malo obećava razna radna mesta, a uspeo je da čak neke pozicije, odnosno radne mesta iz Leskovca, koja su otvarana u vremenu Demokratske stranke, premesti iz Leskovca. Politika koju sprovode SNS u Leskovcu je, verujte mi, identična politici koju sprovode u celoj Srbiji. Ne postoji ni jedan segment države i društva koji je napređen. Naprotiv, ekonomija je u kolapsu, građani su na kolenima, a perspektiva Srbije je toliko loša da zaista ne znamo kako ćemo završiti ovu godinu. Pozivam sve građane Leskovca, pozivam sve građane sa juga Srbije da već od septembra meseca krenemo u javne proteste, da krenemo u dijalog sa građanima sa željom da ponudimo rešenja i da ukažemo da smo svesni u kakvim problemima građani žive, ali da postoje ljudi koji i znaju kakva rešenja mi nudimo. Do sada je Demokratska stranka u parlamentu Srbije ponudila preko 20 predloga izmena i dopuna raznih zakona. Od 1. oktobra ćemo ponuditi još nekih 15 sa željom da ubedimo većinu, ne samo da smo u pravu, već da na način na koji oni vode
ovu državu na kojoj vode parlament, ne možemo živjeti bolje, ali da u isto vreme znamo da u Srbiji može pristojno da se živi ukoliko Srbiju vode pristojni ljudi. Izvolite. Ljiljo. Da krenem. Dobro, da krenem. Zanima me samo komentar, kratak. Ove smejurije, ujdurme oko navodne izmene, obaveze Srbije po sporazumu o pridruživanju, a tiče se zakupa poljoprivrednog zemljišta, koliko ja razumem, možda ne razumem dobro, pošto je veoma daleko, ja iz perspektive Leskovca, mi se bavimo samo privatnim licima koje su državljani Evropske unije, ali ne i velikim kompanijama koje će moći sasvim slobodno da kupuju po Srbiji i takođe ne bavimo se državljanima zemalja koje ne pripadaju Evropskoj uniji, recimo nekim arapskim zemljama i slično. Zanima me vaš komentar. Više nego očigledno da zakon koji je juče usvojen u parlamentu Srbije upravo ide u korist štete poljoprivrednika u Srbiji i omogući će onima koji najviše imaju, a to su upravo tajkuni, bilo domaći, bilo strani koji će preko domaćih preduzeća kupovati državno zemljište, da se napravi ponovo situacija kao do pre Drugog svjetskog rata, kada je 4 ili 5 porodica držalo praktično svo poljoprivredno zemljište u Vojvodini u vlasništvu. Ono što ste dobro primetili, to je da zakon koji su osvojili, koji bi navodno trebao da spreči da neko dođe u posed velike broja hektara zemlje, upravo radi suprotno. Taj zakon će onemogućiti male poljoprivrednike da imaju mogućnost da obrađuju zemlju koju su obrađivali decenijama unazad i omogućiti nekim crnim fondovima koji će preko domaćih preduzeća investirati i kupovati našu zemlju. A ono što je još lošije, to je da je Vlada Republike Srbije u nekom proteklom periodu izdala veliku količinu, mislim da je oko 3000 hektara, arapskim navodnim poljoprivrednim gazdinstvima koje tu zemlju nisu čak ni uzorali, a ugovor po kome treba da se naplati je takav da mi treba da imamo profit u odnosu na ono što se ubere. Ako ne usejete, onda nemate profit nikakav, dakle Srbija se uskratila samo inicijativno, očigledno, prihoda i to je nešto što smo ukazivali pre više godina, ukazujemo i danas. Za nas zakon koji je predložen i koji je izglasan nije bio dobar, pokušali smo da ga ispravimo sa amandmanima. Nažalost, vladajuća većina je u parlamentu odgovorila sa opomenama, sa kaznama, kažnjavanjima narodnih poslanika iz Demokratske stranke i ponavlja se praksa koja je bila u proteklih 5 godina da naprosto ne možemo da utičemo na vlast, ali želimo da ukažemo građanima da postoje ljudi koji razumiju njihove probleme i nude rešenje. Još jedno pitanje. Kolike su šanse da se opozicija dogovori bar za beogradske izbore? Nekako je bilo kako i saradnje. U ovom trenutku želim da vam kažem da se Demokratska stranka okrenula pre svega sebi, da ćemo mi od septembra meseca krenuti, kao što sam rekao, da razgovaramo sa građanima. Prvi skup će biti veliki u Nišu. Želimo da prezentujemo i politiku i naše funkcionere i naše stručnjake koji postoje u Demokratskoj stranci, koji su negde u proteklom periodu bili, da kažem, u drugom redu, želji da pokažemo da nismo stranka koja pati od samoreklamiranja, niti od dnevne politike, već stranka koja razume vreme i prostor kome radimo. Oko eventualnih dogovora za grad Beograd vodit ćemo svakako dijalog, ali mi ćemo se spremati kao da ćemo ići samostalno. Demokratska stranka ima kapacitete, siguran sam da može da osvoji dobar broj mandata, ali naša je želja da napravimo dogovor, da pobedimo u Beogradu, a ne samo da učestvujemo. Hvala. Treća, ostavljam za posle. Zvezdana Bečić, televizija Leskovac. Samo bih vas zamolila za komentar apropo izjave da će u Leskovcu posle 30 godina biti otvorena prva fabrika. I gde su tu džinsi, falke, jura? Gde su? Gde su? U kom periodu su otvorene? A vlast koju trenutno imamo u Srbiji je vlast koja pati od amnezije. Ova vlast se ne seća da je u proteklih 5 godina zaduženje Republike Srbije sa 15,5 milijardi povećeno na 25 milijardi. Ova vlast se ne seća da su kao nikada do sad smanjene penzije i plate. Ova vlast se ne seća da su oni upravo uveli akcizu na struju od kad, što nikad niko nije uradio u Srbiji, od kad je Nikola Tesla dokazao da je neizmenična struja bolja. Dakle, ova vlast sve vreme manipuliše. Nažalost, nemamo priliku da na velikim medijima tu manipulaciju razotkrijemo, a sam siguran da građani i u Leskovcu i u cijeloj Srbiji, kada pogledaju u svoj frižider, su svesni da ono što oni pričaju se ne poklapa sa istinom.
Sve fabrike koje ste naveli su dovedene do 2012. godine, ljudi su zapošljavani u to vreme, danas se živi na onome što je učinjeno do tada i vidjet ćemo samo koji moment će biti taj da građani svi u Srbiji shvate da je ovo jedna velika šarena laža u kojoj je glavni proizvođač tih laži upravo počasni građanin Leskovca, ne znam čime je zaslužen, Aleksandar Vučić. Izvolite. Milica Ivanović, koji je vaš kandidat za gradonačelnika Beograda? Kandidat Demokratske stranke. Da li ga imate? Imamo više ljudi o kojima razmišljamo. Još uvek nismo doneli odluku ko će biti kandidat. Ono što sam siguran, to je da ćemo imati odličnu listu, da ćemo imati političku i ekspertsku listu ljudi koji mogu da vode Beograd i da će to biti najbolja lista koja će se ponuditi na izborima u Beogradu. Ko će predvoditi listu? Dogovorit ćemo se o tome. Da li možda i suviše dugo ne razmišljate? Da li možda suviše dugo ne razmišljamo? Razmišljamo, verujte mi, razmišljamo svaki dan. Koliko dugo? Koliko je neophodno. Mesec, dva, tri, pet. Imali ste priliku da u medijima čujete više imena, ali izabrat ćemo zaista nekoga ko razume potrebe Beograda, ko razume potrebe Beograđana. Ono što naglašavam, za nas Beograd nije ni asfalt, ni beton, ni most, ni Beograd na vodi, za nas su Beograd pre svega ljudi. I kao što smatramo da u Leskovcu, Leskovac čine Leskovčani koji treba da imaju kvalitetan život, kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, mogućnost da decu pošalju u školu, da ne brinu o bezbednosti, da decu pošalju u vrtiće, da bezbedno stignu do škole i nazad, da imaju dobre uslove stanovanja, takve ljude ćemo birati koji će nuditi tu politiku i Beogradu. Ko je vaš lični favorit među tim mnogobrojnim kandidatima? Moj lični favorit je još uvek samo moj lični favorit. Hvala. Izvolite. Ja mogu poslati kad... Evo ja čekam kad je... Mislim, nema potrebu da te rečujem ostale, možda neće biti zanimljivo prosto, o tome se radi. Ja volim da imam posao. Izvolite ako imate još neko pitanje. Hvala ako nemate više pitanja. Slušam. Šta mislite, koji je povod da predsjednik države otvori jednu manifestaciju kao što je Roštiljijada? Mislim, lepo je Roštiljijada, mi u centru nešto i ne ljubimo toliko ove festivale Roštilje, ali da predsjednik države otvori pre toga, ne znam šta je nešto bio u vezi. Da li Štiljijada? Pa ja... Je li to politički marketing, jel se idu neke izbore? Za razliku... Za razliku od vas, ja imam potpuno razumevanje zašto je predsednik Republike došao da otvori kod vas manifestaciju Roštiljijadu, pošto ništa drugo i ne može da otvori. Javni toalet na groblju je već otvoren, nikakve druge investicije nisu bile, dakle, ostalo mu je da otvori Roštiljijadu i to je to. Ista je stvar i u Osečini, ista je stvar širom Srbije. Ono što je interesantno, to je da čujemo da sada po prvi put imate Roštiljijadu. Nekako istorija počinje od momenta kada sadašnji predsednik otvori nešto, tada vada počinje istorija ili tako on misli.